Danas ću da opakujem, a ja je, ala ću da budem srećan. Kinder svet. Hej, čao deco, ponovo! Da vidimo šta nam danas zlatna kokica daje. Nešto belo na sve strane. Hoho, sličica kaže neka narukvica. Volim da sastavljam skroz, je super. Hoho. Još ovaj delić. I da, bela, lepa narukvica. Ima i sličice, zalepiš i bude još lepše. Stvarno divno. I još jedna sličica. Još dve. Neću s ovom. Nju ću da zalepim na frižider. Eto. Danas ste dobili narukvicu. Šta li ćete sutra dobiti?